Zahtev svakako odražava kompleksnost, jer smo došli u situaciju da je neophodno da se obratimo Savetu bezbednosti iz prostog razloga jer je ugrožena bezbednost i ugroženo je ukupno stanje na Kosovu i Metohiji. Ovi današnji potezi, napad na enklave u južnom delu Kosova i Metohije, pokazuju jasnu nameru o etničkom čišćenju Srba. To su enklave sa manje od 1000 stanovnika koji isključivo žive od pomoći Srbije i jasna je namera prištinskih vlasti na čelu sa Kurtijem da se izvrši etničko čišćenje. Savet bezbednosti je primarno nadležan za bezbednost i za normalno stanje života na tim prostorima. Prema tome, zahtev za sednicu je potpuno opravdan. Uklapa se i u povelju Ujedinjenih nacija i ono što su zadaci Saveta bezbednosti i ono što nalaže rezolucija 1244. Prema tome, krajnje je vreme da se oglasi Savet bezbednosti. Ne bi smelo da dođe do problema kod zakazivanja sednice, bez obzira što većina sadašnjih, stalnih i privremenih članova Saveta bezbednosti je priznala Kosovo i Metohiju, ali je stanje takvo da se prosto očekuje da oni prihvate raspravu u Savetu bezbednosti.